Dragi moji, dobrodošli mi na kanal i još jedan deo, drugi deo videa, april mesec 2021. Svaki znak i poznak, ovo je vaga. Vaga i ribe, to je raspon od vaga do riba, a ovo je bio video koji sam snimila o devicama kao poslednjem znaku. I da vidimo šta se to dešava u aprilu mesecu. April mesec daje rešenje, razrešenje daje i neku nedomicu. I daje da malo zastanemo i da razmislimo šta će se dešavati i kakve pokrete i akcije da preduzmemo u budućnosti. Mart je doneo što je možda otkrilo neku istinu, odnosno pre je to kraj marta, ali april mesec daje da delujemo onako kakve smo uputstva dobili. I poslednju kartu otvoram kad mi se već pojavila i uzimam još jednu kartu kao priliku da pričamo o vagama ovog trenutka. Poseta, svadba, poruka, vernost, šta drugo nego da će vaga biti u nekoj finansijskoj nedumici. U odnosu u nekom finansijskoj, ne mogu da kažem samo nedumici, potrebna je saradnja vagi, potrebna je neka finansijska injekcija, potrebno je neki finansijski priliv, da. Potrebno je da osjeća vaga potrebu da nešto mora da promeni. Ova karta ovdje kaže nešto što je sigurno izgarantovano pod određenim uslovima, ali mora kompromis. Karta bolesti, odnosno karta čekanja. Vidite, ovo je karta bolesti, ovo je karta bolesti. Prihodi koji mogu biti osporeni i prihodi koji zahtevaju možda da više toga uložite u ono što ste mislili da uložite, a tipa je posla, tipa finansija, tipa zarade. Morat ćete da menjate nešto što je način ili, mogu da kažem, i pristup, metodologija rada. Da, veliki zahtjevi su malo postavljeni pred vas, jer ova karta posete ne mora da bude samo posete, to može da bude i karta ispitivanja, preispitivanja, zahteva, uslovljavanja. Da, može biti nekih uslovljavanja što se tiče novca, kao da vam traže novac, kao da vam traže dokaze, kao da vas nešto ispituju i istražuju ili da se vi tako osjetite u jednom trenutku. Također, nervoza partnera je naglašena poslovnog i emotivnog. Ovdje se može odnositi na nešto što mi je peripetija u poslovnom smislu, jer svadba je karta posla, ovo je karta dogovora. Mnogo dogovora, pregovora, a mršava rešenja ovog trenutka. U stvari ne trebate ni žuriti, jer ono što je dobro u ovoj priči je karta sigurnosti, stabilnosti kroz vaš status i ugled koji ste stekli sa jedne strane, ali malo lutanje u papirologiji, malo lutanje i prilagođavanje drugima. Kad kažem lutanje u papirologiji, pazite da se nešto ne zagubi, da nešto ne nestane, da nešto ne bude pogrešno protumačeno, a tiče se vas, a tiče se vaše budućnosti i da malo konfuzni odnosi sa bliskima, jer karta posete može da bude bliska, karta bolesti nije karta bolesti, to može da bude karta koja daje stagnaciju i ovo je karta bolesti, ovo je karta razlaza, raskida. Da, mnogi će se predstavljati vama kao da vi nešto dugujete, da ste vi nekome nešto dužni, da nešto objasnite, da pokažete, da prikažete, da dokažete. Da, imat ćete potrebu da se negde, odnosno imat ćete malo agresivnije ljude oko vas, verbalno agresivnije, želeće da neko nadmetanje. Ali vi ćete biti malo svadljiviji i manje trpeljivosti, bez trpeljivosti doslovno. Također, možete se osjetiti jako lepo kroz jednog člana porodice, kroz decu, kroz bliske, ali s druge strane brinuće vas i karijera i status i mnogo planova i osjetite jedan manjak, jednu vrstu odliva novca. Kad kažem vrstu odliva, to može da bude mali odlivčić novca na nešto što niste planirali, a svakako da osjetite i svakako da vam smete da se osjetite nelagodno. Menjat ćete planove, jer te planove ćete usaglašavati prema drugima. Ovo je karta pitati za savjet.
pitajte za savjet. Takođe, pitajte za savjet nekoga koji je nekim kako bi to nazvala, nekim osiguranjima, nekim institucijama, ambasadama, tako nešto tog tipa, nešto što je onako možda i povezano sa nekim strancima. Naglašeno mi je nešto što je dobro i pozitivno, a podrazumeva taj strani faktor, i obratite pažnju na tu, taj strani faktor, odnosno na tu priliku koju imate kroz institucije. I možda i ne znate da imate na nešto pravo, a imate pravo, jer ova je karta bolesti, to je karta prava, steći pravo na nešto, a to bolest je karta prikrivenosti, a to ovog trenutka niste osvestili, ne znate, niste čak ni sigurni. Da, pomoć ljudi koji su novi, to je zasigurno. I što bih vam još rekla, vodite mi računa o vašoj kičmi, o vašem kretanju, možda malo više vežbe i provoda. I nervozu vam može uneti neko ko je mlađi, neko ko, možda je to i na ljubavnom planu, mnoge vage će se zaljubljivati onako naglo, ishitreno. Da, ili će želiti da neke odnose finalizuju. Nemojte žuriti, nemojte negdje stavljati tačku, stavite bolje zarez, što god da je u pitanju. Što još nisam rekla? Da, nešto što mi je pitanje računa, vodite računa upravo koje, što se tiče novca, što se tiče finansija. Može vam se pojaviti poslovni partner sa kojim niste završili priču, da vam nešto zahteva, traži i da očekuje možda 3 mjeseca unazad od vas, ili da komplikuje situaciju, ili da koristi, zloupotrebljava neku situaciju. Da znate, nemojte dozvoliti da vas niko zloupotrebljava i da vas upotrebljava. To je moj savjet. I negde radost u kući, u domu. Eto, to bih možda moje vage. Možda ćete ići kod nekoga ko je vama drag. Ili ćete primati nekoga u kuću ko vas veseli. Eto, moje drage vage. Ajmo sada na škorpije. Samo da vidim, da, sad su škorpije. Skloni kartu. Ajmo da vidimo što nam se priča o škorpijama. Woman, odnosno karta koja označava promjenu, nešto što je susret, meeting. Moguće neka rasprava i svađa, da, svađa sa bliskom osobom. Dobro, ako je rasprava, a da ne kažem sad svađa sa bliskom osobom, da bi se raspravilo nešto, razrešilo, to je u stvari produktivno. Nemojte dozvoliti da vas neko ometa i da koristi neku situaciju protiv vas ili neko vaše neprisustvo. Što bih još dalje rekla? Da, pozivi na druženje i ponude. Pa dobro, škorpije, nije to ništa negativno, nego ste vi malo ovde u nekoj nekom defazivnom stavu i stavu čeka i da vidim, da proverim šta se to dešava, sumnjam ja, da proverim da li je to upereno protiv mene ili to nešto za mene. Da, malo ljubavni život će zadavati, ne mogu da kažem nelagodu, ali sumnjaćete možda u vašeg partnera. Ja ću se partner malo neobično, čudno, hladno, distancirano posmatrati, što ću kod vas da izazove što drugo nego sumnju, jer škorpiju me da predoseti šta se to dešava. Ponudu za izlaske i kontakti sa dosta sveta. Ova je karta rasprave sa jednom ženom, ili ste vi dužni toj jednoj ženi, ili ta žena dužna vama. Žene, muškarci, kako god, to može da bude i majka, to može da bude i neki prijatelj, neki član porodice, kako god, da, ako nekome dugujete, da znate, može da vas prati maler, ili ako neko duguje vama, čućete za neka dešavanja, naravno na ta dešavanja vi nikako nećete moći da utičete. E, stavila sam sada karte koje ću otvarati. Ovako, nasumice. Ikona, poklon, kuća, put, dobro, ljubavni susreti, jasno mi da se dešava nešto na ljubavnom planu, pozitivno, i da neka dugo očekivana veza se najzad finalizuje, odnosno da najzad dobijete vesti od osobe koja, za koju ste mislili da je zaboravila na vas.
naznaka i učenja i edukacije, možda i bavljanje porodicom i domom i bliskim, ali i negde vaše promene i vaše neke transformacije. Naravno, tipično je i za ovna, vrlo su slične karte, ovaj karta kuće stabilnosti, ovaj karta stabilnost dolazi kada se pokrenete, kada se ne oslonite na neke neku slavu od ranije. Da, promene što se tiče financija i imaćete priliku da promenite nešto što se tiče financija. Jer jeste ova karta duga, dobro, samo da nije, pazite se nekog, nekog osjećanja, teskobe, nemojte biti involvirani u nečije sukobe, na to sam mislila, jer ta teskoba ide iz toga što se vi previše udubite u nečiji problem, da ne budete vi žrtva nečijeg problema. I ovo je karta dugovanja. Ukoliko vam se duguje, da znate, obratite pažnju, jer neki papiri se mogu sakriti, naročito ako imate firme, kompanije ili već što god da imate, ili neki biznis. Škorpije, vodite računa ko vam duguje i šta vam se duguje. Mislim da se nešto skriva i može da bude neke, nekih sitnih prevarica ljudi oko vas, pre bih rekla vaših saradnika i vaših zaposlenih, ili da vam prećutkuje nešto što vi morate znati, što je bi bio red da vi znate. Jer karta ikona je takav je red. Da, u kući planirate nešto što mi je vezano za kuću, jer ovo je karta kući i poklona. Da li da prodate posled nekretninu, doduše to se dešava ovnu. Možda dobijete neku ponudu u vezi nekog posleda i nekretnine, a vi to da razmatrate. Ponuda može da ide kroz ženu, preko žena, može da ide tako što se završi neka ostavinska rasprava, nešto što je dugo trajalo, a vi već digli ruke od toga. Možda mi se i ova žena pojavljuje da nešto dugujete na... Možda je to spor koji vas malo ometa, ovaj karta sudskog, zakazanog sudskog ročišta, da bi se razrešio neki spor koji dugo traje i nešto što vas muči. Nemojte se žrtvovati, baš će se tražiti neka žrtva, naročito ako su u pitanju, pa dobro, jedan član porodice, da ne kažem jedno dete, će biti malo nezgodnije postavljeno, odnosno zahtevaće više pažnje, ovaj karta i deteta, mada je to i karta ljubavnika. Ulazak u neku lepu emotivnu priču naglo, da vas kritikuju, da, može i da dođe do toga, ili da se vi negde potpuno opustite što se emocije tiče, opustite sve one ventile, svu onu blokadu koju ste imali, ona blokada nestane, prestane. I taman svi koji su vas savjetovali da se vi opustite, da uđete u nešto, ti isti će da vas savjetuju i da vas kritikuju kako ste vi tu nešto uradili što ne treba. Kritika što se tiče ljubavi. Možete da imate ovdje i agresivnog partnera, kad kažem agresivnom, partnera koji mnogo troši, partnera koji mnogo zahteva, koji previše pita. Pa sada ne kažem i da je ljubomorna, ali ljubomorna osoba koja uvek nešto prigovara i koju uvek ima neku, neki prigovor, nešto, tačka na i. Znači, ne završava se sa tačkom, ni sa zarezom, ni, nego jednostavno nastavlja neku kritiku ka vama. Da, zahtjevan partner, možda bih tako rekla. Ili sebe doživljava toliko bitno da ne vidi ispred tog drveta šumu. Da, rešavanje financija, možda financija jednom detetu ili nešto oko jednog deteta, ili financija koja se tiču ulaganja, znači vi koji imate privatne biznise, poslove, što god da je, ili planirate da se otisnete u privatne vode, odnosno u vaše, da oformite nešto svoje, da znate, dobar je početak, dobar je start, isplanirajte, pazite da pripremite sve kako treba i dobro planirajte vaše okruženje, dobro planirajte vaš zakup, dobro, ako je u pitanju zakup, dobro planirajte pa okruženje, ko bi radio, sarađivao sa vama. Da, nekada je to jako bitno. U stvari ne nekada, nego je to možda najbitnije. Možda ćete menjati uslove pod kojima radite i način na koji funkcionišete. Škorpije koje rade za druge, velika transformacija. I mnogi događaji ljudima oko vas, ti mnogi događaji utiču na vas tako što vi menjate neku rutinu i vi se prilagođavate i to vama nekako malo zadaje nemir i nervozu, ali tako je kako je. Da. Ovaj karta sređivanja,
i negde sređivanja i poseda. Vi koji iznajmljujete nešto i koji ste u nekim transakcijama u vezi kuće, oprez, naročito kome šta izdajete, ugovor o zakupu ili nešto što je tog tipa, neke škorpice će pisati tužbu, žalbu, molbu, prigovor, nije ni to ništa negativno. Da, kontaktirat će sa nekim institucijama. Svakako, jedan dobar aspekt, ali uz dobro planiranje svega što je pred vama. Dobro planirati događaj, dobro isplaniran događaj je, donosi rešenje. I da, partner koji je previše zahtevan. Možda ima partner veze sa strancima, sa inostranstvom, možda vam se pojavi osoba koja ima veze sa nekim inostranstvom, sa nekim putevima, ali i sa nekim problemom koji je tamo. Svakako, mala mukica kroz partnera i zadovoljstvo i muka. Dobro, uvek je to kod škorpije. Nikada kod škorpije nije jednostavno. Uvek škorpiju prati neko nezadovoljstvo, odnosno neki zahtev što se ljubavi tiče. Možda će tražiti da se odredite s kim ćete biti u životu i ljubomoran partner. Eto, i razlika u godinama. Ajmo da vidimo posle škorpije šta mi je činiti je strelac. Da vidimo. Nasumica, odvajam karte. Ispala je dve karte su ispale. I volim kada ispadnu karte, jer se ne mučim oko odabira. Strelac, dete, čekanje, sud, oko, muškarac, odnosno udovac, ozbiljnost, stabilnost, zavisnost od procedure, od ugovora, od akcije koje su bile u prošlosti i svi mislimo da se to na nas ne odnosi i da nema veze šta smo radili u prošlosti, da budućnost, dobro, lepo je to gledati u budućnost, ali bitno je kako ste nešto radili u prošlosti. I evo dve karte koje sam na sumici izabrala, jer jednostavno se vodim slikama. Slike su mnogo bitne, voditi se slikama, a ne nekim drugim stvarima. Ovo je lisica, da, ovo je poklon, ovo je nasljeđe, ovo je uspeh. Uspeh, dugo očekivani uspeh, ali uspeh koji zahteva fokus. I negde povraćaj nekog novca. Može da bude neki povraćaj novca i nešto što ste platili, pretplatili, da se najzad neko seti da vam vrati. Ili vi ako dugujete sračevi, vraćat ćete kako god da se okrene. I nekako stabilizacija i sređivanje na vašem finansijskom planu. Ovo je karta papira, dokumenta, ovo je karta nade, ovo je karta prilika, šansi, opcija što se tiče vašeg privatnog posla ili generalno vašeg posla, možda čak i opcija za vaš posao. Dobijat ćete vi ponudu ili na više mesta ćete biti fokusirani, odnosno imat ćete vi više prilika i opcija. Ovo je karta blokada, kao da iz jednog perioda blokada, znamo da je strelac bio blokiran kako god okrenem, bio je blokiran u tranziciji, u nadama, u očekivanjima. Ovo je karta nade, karta sitnih koristi, sitnih uspeha, ali se mora polako da krene. I sitni su neuspesi pa dovedu do kraha. Tako da, ovo je karta udruživanja, karta akcije, karta delovanja. Ne možete srećati sami, sve ide kroz udruživanje. Ide malo i kroz sumnju, ide i kroz jedan period stagnacije koji je iza vas, 2, 4, 6, 8. Stagnacije koja je možda bila zbog nekog papira, dokumenta, zato što ste možda bili nespremni, zato što možda niste pripremili teren, ali to je nešto što je naučena lekcija, jer ključ je naučena lekcija i ključ je i stagnacija. Da, nemojte dozvoliti da vas sumnja negde obuzme. Da, možete čuti neke vesti koje nisu povoljne, ali to su vesti opet od osobe koja, ove karte koje ukazuju kako je ta osoba, osoba koja je prenaglašena, cirkusant, kako bih to prevela, koja je prenaglašeno reaguje, koja je neko ko se koristi od druge, ko očekuje neke donacije, priliv, koja očekuje da se drugi zalažu za nju, pa to može da bude i bivši partner na kraju krajeva.
da. Nemojte oslanjati na neka sitna mišljenja. Vidite malo, malo širu perspektivu. Kontaktirajte više ljudi. Mnogo toga se promenilo u vašim planovima i menjat ćete vaše planove u skladu sa okruženjem. Znači, ono što ste planirali, ništa se to neće važiti. Sve ide pod nekim novim uslovima. Uspeh u biznisu podrazumeva da idete malim koracima i da one akcije koje ste preduzeli da ih završavate, da dovršavate nedovršene poslove. Jer karta bolesti, prešla sam se zadržala kod ove dve karte, karta bolesti, karta čekanja, stagnacije, karta gubljenja vremena, ako se negdje ne fokusirate. Karta deteta je karta novih projekata, novih šansi, novih prilika, karta oka da vas oko prati. Da, razmene papire, dokumenta i negde borba, pravna borba, može da bude pravna borba jer je u pitanju sudac i u pitanju i dete, možda da neka situacija u vezi vašeg deteta i vaših bliskih, ali to može da bude i negde da situacija oko nekih vaših pravnih stvari od ranije sada tek dobija punu formu i sada možete negde da aplicirate, da zahtevate. Možda preko deteta ostvarite neku nadmoć ili priliku, ajde tako da kažem. Selidba, ne znam zašto vidim selidbu, odnosno potrebu da negde putujete, da odete, ali vodite računa. Taj put podrazumeva pripremu, taj put podrazumeva papire. I da, vodite se računa, sreću i sve što krijete, sakrivate, može da izađe onako kao skandal i da bude prilično skandalozno. Da, naročito se osoba koje su iz prošlosti čuvajte, jer ovo je karta prošlosti. Da, malo nesanice i nelagode, možda vam tu nelagodu diktira neka obaveza prema nekom članu porodice, ali opet to je nešto što vi sa lakoćom u odnosu kako je bilo pre, vi to sa lakoćom sada prolazite. Potrebu da rešite finansije i da se razračunate, naročito ako imate kontakte sa rodbinom i sa mlađim rodbinom, odnosno sa mlađim članovima porodice, a ta rodbina može da bude i brat i neko ko je blizak, neko neslaganje u vezi posjeda, nekretnine, podele, možda i nekog duga. Ukoliko nešto dugujete, da znate, vodite računa, čuvajte uplatnice, isplatnice, naloge, uplate, isplate, šta god da je nalog, da pribavite vi to na vreme, sačuvajte, nemojte da vam se desi da izgubite jer ćete imati problem da dokažete. Na kraju krajeva imat ćete i preispitivanje i možda vam neko može gledati vaš telefon, izvirkati u vaše račune i upravo one naloge isplate i uplate. Po znacima navoda kažem, gde novac trošite? Kad mislim na isplatu, mislim gde vi novac trošite. Nekoga zanima baš gde vi novac trošite. Pojavu novih perspektiva koje podrazumeva vaše prilagođavanje, novu perspektivu u vezi posla. Ali ovo je karta pokrivenosti, lažno se malo i predstavlja, malo drame, malo prave predstavu svi ti koji se nešto nude. Da, počinje jedan novi ciklus, a novi ciklus je možda podrazumeva i neku vašu transformaciju što se tiče sredstava, što se tiče novca, odnosno transformaciju vaših planova. Transformisat ćete vi vaše planove, ali vi ste to već počeli mnogo davno, niste vi to počeli od ove godine, nego je to već negdje neki novembar, oktobar prošle godine i sad je vreme da vi to finalizujete. Da, može vam se desiti da imate i dve poslovne ponude, dobro razmislite, nigde ne žurite, nigde nemate potrebe da istrčavate, svakako će vam muškarcima pomagati žene, ženama pomagati muškarci i da, jedna, da, problem koji može da bude sud zbog deteta, neki srećevi koji sud i alimentacija, nešto tog tipa, znači obratite pažnju, ne ulazite u neki problem ako rešavajte u stvari problem ako znate da može da problem iskrsne. Sve što je tipa dozvola, obnova, isteka nekih dokumenta, obraćanje institucijama, da znate da će ići po defaultu. Dobro, vi polako se regenerišete. I da, ova karta je karta za počinjenje jednog novog ciklusa i neočekivani prihod i da, u jednom trenutku vam se može desiti da sve neke dugove, neke zaostatke možete isplatiti. Setite se sve ono što dugujete, isplatite da ne biste imali neke provere i neke nejasnoće.
podrivaće vašu reputaciju. Obratite pažnju na neki trač jedne osobe koja vam je, gle čuda, bliska. Koja zna nešto vama, stračari. Ajmo da vidimo šta se dešava. Jarčevima. Malo nesreće, malo ljubavi, malo nade, pa malo oficira i nekog neprijatelja koji se pojavljuje ovde iznenada i neočekivano. A dobro, blokirana inicijativa, iznenadne promene koje je jarac onako prolazio kao bos po trnju, ali je prošao. Šta to može jarca da pomeri? Ništa. Ne znam, stvarno, ništa jarcu niko ne može koliko god se trudio. Jarac je ne može se zaustaviti, ne može se poremetiti koliko god to izgledao. Sve spoljne okolnosti, ove karta nesreće, karta spoljnih okolnosti. Evo da vidimo da složim karte, da mi budu ovako na... Ne bih drugačije slagala do ovako. Kako sam ih otvorila. Da, jarac u svojim nekim problemima će pomagati i drugima. Promena načina zarada, promena radnog mesta, dobro, to je već nešto što je započeo jarac mnogo ranije, ali se to dešava onako stihijski i etapno se dešava. Obratite pažnju na zahteve koje vam postavljaju institucije, kao da imate neke rokove. Imaćete vi koji radite za druge jačevi autoritete koji su malo čudni, nezgodni, teško se uklopiti sa njima. Autoriteti koji, kad kažem autoriteti, mislim neko ko određuje neka pravila i ko vam nekako određuje kako ćete raditi i funkcionisati. Menjat ćete i šefove, i strukturu, i sistem, i način funkcionisanje i način zarade. Sad to već najavljujem jako dugo, ali se to jačevima dešava etapno. Ne dešava se svim jačevima, dešava se jačevima, naročito jačevima koji imaju i podznak jarac. Tu mi je negde glavna okosnica događaja, nešto na poslovnom planu, ali i na finansijskom. Mnogi jačevi su imali neku komplikovanu situaciju koja mi je možda vezana za neku proceduru i nešto što mi je vezano za neki možda dug ili neka dugovanja, ili neko misli da vi nešto dugujete. Šta je ovo? Fokusirajte se na... Da vidimo. Schedule. Dobro, ok. Čuvajte se osobe koje pravi neke marifetluke. Sticanje moći. Pa šta bi drugo jarac nego sticao moći? Iznenadne promene, da, ovo je the sketch, odnosno ovo je karta koja ukazuje na iznenadne promene, a ja kažem, opet sve to ide nekako. Ovo može da bude naglo dobijanje prava na vlasništvo, moći, imati mogućnost, imati opciju, imati rešenje, ali tako naglo. A to vam deluje jače i naglo. Kod vas se u stvari dešava stihijski jako dugo jedna velika promjena i transformacija, jer na kraju krajeva uranje u biku, bik je novac, bik je finansija, bik je prihodi, bik je promjena, prilagođavanje. Hoću reći uran. Da, menjat ćete planove, malo veći odliv, ali veći i priliv, bilo je velikih odliva i nervirat će vas glupost. Nervirat će vas glupost u stvari. Postajete toliko frekventni da vas nervira, nervira vas nečija, ne mogu da, izvinite na izrazu, glupost. Glupost je glupost.
kosmička pojava. Nerviraće vas plitkost, pokušavam da nađem izraz. Površnost, možda taj izraz površnost je negde, ne voli jarac površnost. Jarac voli temeljnost, stabilnost, rečitost, odnosno biti od reči. A rečitost baš i ne voli, nije jarac neko ko puno priča, ali je jarac neko ko mnogo dela. I iznena da otkriće nekih nepravilnosti. Ne voli banalnost, ne voli nevernost, šta bih i novo rekla, ali se i jarac suočava u narednom periodu sa ljudima koji nisu verni, koji imaju neku lažnu priču, lažno se predstavljaju, u stvari su glumci, ja volim često da kažem cirkuzanti, ne voli to jarac, to kod jaraca nikako neće uspeti. Jer ovaj karta nesreće ne dozvoljava jarac igranje na taj način. Ne voli jarac komediju. Ne želi da učestvuje jarac u komediji. Ovo je karta sentimenta, ovo je karta ljubavi, ovo je karta promena, ovo je karta zamišljenost pred promenom, preispitivanje emocija. A može malo jarac da se oseti nelagodno, može da dobije neke vesti koje su mi vezane za inostranstvo ili za neke drugi grad ili vezane za neku bivšu eks ljubav ili neka priča o bivšem partneru. Jarčevi, ne upuštajte se, ne padajte u zamku, ne upadajte u zamku. Partneri vam možda i nešto skrivaju ili prećutkuju da vas ne bi uznemirili. Ali ja svakako to mislim da je neka vrsta skrivanja. Obratite pažnju jer menjat ćete vi odnos prema partneru. I partner će se mačice čudno ponašati, da će kod vas izazivati neku reakciju. Ovo je karta prenagljenosti, ovo je karta ishitranosti. Da reagujete iznenađenom šoku, kako vi to nešto niste primetili. Naročito vi jačevi koji imate stabilne veze. Nešto će vas partner malo i iznenaditi. Jačevi koji nemaju nikoga iznenada susreti, jer karta su iznenadi susreti, ali sa osobama koje baš nisu negde potpuno čiste, naivne, nisu baš potpuno iskrene. Jarčevi, čuvajte se osobe koje glume neko po znacima navoda poštenje i drže pridiku drugima. Naročito su te osobe sumnjive i naročito kada kritikuju druge. Plan za ulaganje, plan za neku promenu koja će biti na duge staze, ja bih zadržala samo plan. Imaćete podršku prijatelja, imaćete podršku novih ljudi, nemojte da se oslanjate na stare, stari vam neće pomoći, odnosno ne žele da se vi pomaknete. Ovo je, pogledajte, ovo je karta uniformisanosti, ovo je karta rigidnosti, ovo je karta ne razumeju vaše ideje. Sada, gde je jarac sa idejama? Pa jarac ima iskustvo, jarac ima znanje, jarac ima moć. Jarac vlada situacijom. Pomagat ćete jačevi nekom ko je u nevolji, neko ko ima potrebu da reši neku finansijsku muku, neko ko ima neki problem. Svakako pomagat ćete jednoj osobi od koje možete imati i itekako koristi i ko vam to može zapamtiti. Ne zaboraviti, sve se piše, ništa se ne briše. Ako iko to zna, to je jarac. Pazite u putu, vodite računa kada putujete, uopšte negde generalno vodite računa kada putujete, vodite računa o nekim pravilima, pročitajte neka pravila ili nešto tog tipa. Vrlo lako ćete menjati i kolege i društvo i bit će tu nekog prilagođavanja. Da, možda ćete i menjati poslovne navike koje zahtevaju kod vas možda malo više budnosti, pažnje. Nemojte se opuštati. I da, sumnjaće u neku vernost i lojalnost ljudi preko puta vas, pa imate razloga da sumnjate. Vodite računa u putu da ne bude nekog prekršaja i da ne bude nekog duga. Da, samo da vidim, možda malo neka klevetica o vama, ali baš vas briga, neka kleveću. Pa malo i ljubomore, ima to i razloga, ovo je karta da se vi dvoumite. Dvoumite se vi, testirate da li je taj partner koji je preko puta vas zaslužuje tu emociju koju vi imate. Da, vesti od kuće, vesti od doma, jarčevi,
Rešavat ćete nešto što je u kući, u domu, u porodici, nešto što mi je vezano za posao, za obaveze jednog člana porodice. Muškarci, to su majke, sestre, rodbina, žene, opet, to su muškarci. Ali svakako ćete se vi određivati poslovno, ali napominjem, kod vas jačevi sve to ide etapno i bit će ljubomore za neka učinjena dobra dela i priča o vama, ove karte ljubomore, zavisti, pakosti, iznenađenja. A dobro, ovo je nešto što je možda bilo u prošlosti, bilo prošlo i ostalo. Ljubomorni partner, možda bih tako prevela, ili partner koji ili partner koji će u vama izazvati ljubomoru i da se vi zapitate da li je to istina što taj partner priča. Eto i jačevi. Ili ulazite u neku vezu, ili izlazite iz neke veze, ili sumirate tu vezu, svakako sve kod vas etapno, ali to tako i treba da bude. Da, sada je na redu vodolice. Vodolice, ljubav, malo neprilike, pa malo gubitka, pa dobro, malo čežnje, nade, misli i pisma, misoni procesi, novi procesi i neko neprihvatanje ljubomora i zavisti na kraju krajeva, šta bih, kako bi to drugačije prevela. Mnoge vodolije, od vas će se nešto zahtevati, da se negde priklonite, da nešto se negde odredite. Kad kažem da se priklonite, da se odredite u vezi nekog stava, ovo je karta dokumenta, papira, potpisa, ovo je karta institucija, karta razmišljanja i premišljanja, vaše premišljanje, ali nemate ni vremena da se premišljate, ovo je karta gotove situacije, tako je kako je. Ajmo da vidimo. Da, sviđa mi se sad ova karta. Karta zvezde, karta uspeha, karta uspeha koji može da bude osporavan, karta poziva, karta socijalizacije, druženja, karta izlazaka. Dobro, ljubomore jedne pakosne osobe, žene, to su ljubomore. Ljubomore, ljubomore, partner može da vam malo zadaje muka i da se vi tu raspravljate i da imate nerazumevanje partnera i da partner vama kaže da vi ne razumete neku situaciju. Odlično, vi razumete, ali partner nema sluha za vas, radi partner kako hoće i kako se njemu hteje. Možda zato vodolije što ste mu previše dozvolile, ili da ove karte pojave osobe koje vas se može i tekako pojaviti u vašem životu, a pod okriljem nekih prijatelja ili tako u grupici nekog prijatelja, ili kao da je presvučen u prijatelja ili pod maskom prijatelja, a u stvari je i tekako zainteresovan za vas. Ali to može da izazove bes i paniku i nervozu jednog vašeg prijatelja, jer vi ne znate ko tu nešto petlja iza vaših leđa. Ljubomora prijatelja, prijateljica. Jer ovo je karta i malo razočaranosti nekim ljubavnim aspektima koji su bili, nešto krene, stane, krene, stane, ili tako. I tako je svim znacima, ne može da ide sve po pravilima i po PS-u, to je nemoguće. Uvek malo komplikuje situaciju drugi. Menjit ćete vaše planove. Vodolije je mnogo što moraju da završe što je vezano za posao. Ili da se odrede dve ponude, dve prilike, dve šanse, nešto što mi je putovanje, nešto što mi je odrednice, partner. Nemojte da gubite vreme, nemate vremena da gubite. A u vaše planove se mogu mešati prijatelji. Možete vi očekivati i ponudu tipa prijatelji i iščekivanja koje mogu da idu od društva, od zajednice, od asocijacije, od druženja. Šta god daje vodolije, imat ćete koristiti od takvih ljudi. Ali ćete morati igrati žargonski po pravilima upravo takvih ljudi. Možete i trpiti neke vrste ogovaranja. Kad kažem vrste ogovaranja, postoji razna ogovaranja. Ogovaranja fizički, kako izgledate, pa ogovaranje kako ne izgledate, pa kako biste mogli da izgledate, razumete me. Vodolije su moje frekventne, one mene razumeju. Ogovaranje. Stala sam kod ogovaranja. Šta vas briga što vas ogovaraju? Ovo je karta čežnje, ovo je karta promjena, ovo je karta iščekivanja, pa prava ljubav mora da dođe, ali mora da se dokaže. Nema tu priče šta neko misli, kako neko misli da vaša ljubav treba da izgleda ili vaš život. Ljubav preko posla, preko statusa, preko neke
nekog posrednika sigurno mora da bude, ali ta ljubav mora da se dokaže i možda je ljubav započela, ali da vi još čekate negde neku informaciju od osobe koja je vama naklonjena, vaš prijatelj, poznanik, neko ko bi vam došapnuo šta vaš partner namerava. Vrlo moguće da ako imate partnera koji ima neku priču od ranije ili neku decu od ranije, da ima neke probleme koje su vezane za decu i za bliske, pa imajte razumevanje vodolije. Ako rešava neki problem, pustite da reši taj problem. Taj problem mora da reši sistemski, radikalno i vi nemate tu šta da se mešate, jednostavno morate da čekate tako je kako je. Menjat ćete nešto što se tiče novca, što se tiče financija, ali kad kažem nešto, mislim, opet radikalno je ova karta gubitka, neće moći ništa da ide kao što je bilo i kako je bilo ranije, naročito vodolije koje imaju tog, koje su poznacima blizanac, strelac, škorpija, ali već ispratite moje poznake, odnosno znake, ovo su i znaci i poznaci. Šta bih vam rekla? Malo se partner neartikulisano ponaša, ima neke izlive, vi koji ste u dugim vezama, malo se čudnije ponaša, zamarit ćete mi neko druženje ili neko društvo, ali i on će vam ili ona će vam zamerati neko društvo. Svakako čekajte vaš termin, vaš tajming, središnja karta ljubavi, ovaj karta čekanja, ovaj karta misli, da se nešto potvrdi, da se nešto dokaže. I da, vodite računa sa nekom regulativom, dozvolom koje su vezane za inostranstvo. Tu budite oprezni, to je status quo i čekanje. Ljubav može da ide preko posla, kroz posao, ali kod mene su opet naglašeni poslovi, lako ćemo mi za ljubav i lako ćemo mi za upletenost drugih u vašu priču. I da, možete biti i negdje upleteni u neku prevaru i aferu da vi ne znate, jednostavno da saznate kasnije. Nemojte deliti osjećanja, odnosno kako se vi osjećate, nemojte glasno izgovarati, jer to neko može pogrešno da shvati ili da doslovno da zloupotrebi. Tako da sakrivajte vi malo vaše emocije i zadržite iza sebe dok se ta osoba ne dokaže. Mislim da treba nešto da vam dokaže. To je možda počelo od marta meseca. Nastavljamo mi u aprilu, pa ćemo da se mi odredimo u kom pravcu kreće vaš život. Žene, vodolije, obratite pažnju na vaše zdravlje, na generalno šetujte, provodite se, da, i nemojte ishitrati sa nekim emocijama. Mnoge vodolijke su uključeno je u neke sporove ili vam se nešto duguje, neke zakasnele zarade ili neke alimentacije ili neke dugovi, neke nešto tog tipa. Tražite i tada ćete i dobiti. Kao što kaže Esther Hicks, moja omiljena. I da vidimo šta se dešava ribama. Iznenadna sreća, veselje, ljubomora, pa dobro, malo ljubomora, gde bi riba bez ljubomore. I naravno, malo blokade, ali emotivne blokade. Blokade riba ne istrčava sa nekim mišljenjima i sa nekim stavovima, pogotovo jer je ozlađena i povređena mnogo ranije, mnogo unazad i neće da prolazi neku muku i gungulu. Riba se oslanja na neku pomoć, da partneri mogu da zadaju. Emotivna neka strana riba nije zadovoljena. Ovde su i neke pravne stvari, ova su u pitanju i neke nekretnine i posede koje moraju da se srede i neka pitanja vlasništva. Ovo je karta žene koja može da vam pomogne, karta podrške, karta osobe koja i nije tako bliska vama, a opet vam može dati dobar savjet. Ovo je karta dobrote, blagostanja. Da, vi ribi mislite da sve možete sa vašom dobrotom i sa vašim razumevanjem. Nailazite na jednu blokadu, ove karte blokade. Ne razumeju svi vašu dobronamernost i
ne razumeju vašu svrhu, odnosno vašu fokusiranost da pomognete. Šta bih još ovdje rekla, ovaj karte ljubomore, zavisti i zlobe, mešanje trećih u vaše finansije, treće osobe, ovaj karta i kredita i aspekata za kredite, ali i neka vrsta blokiranosti u sredstvima. Pa dobro, budite malo oprezniji kod trošenja novca, ali svakako ćete imati sreće kroz dobre savete i dobre savjetnike. Ništa ne može da se dešava naglo, sve mora da se dešava po nekom šablonu. Malo vas nervira neka nelagoda koja mi je vezana možda za mlađe članove porodice, za vašu decu, za vaše bliske. Možda i na ljubavnom planu, ribe koje imaju neke ljubavne planove nerešene ili partnere koji su u nekom bežanju, izbegavanju i samo beže uzaludno. Ne mogu da pobegnu od vaše intuicije. To je poenta priče. Sreće i zadovoljstvo kroz ljubav, ali nemojte se tu predavati jer ova je karta lopova. Može neko malo da zlopotrebi vaša osjećanja i može malo da se poigra, pogotovo ako predoseti da ste već ranije bili povređeni. Mnoge ribe će rešavati neke pravne stvari, neke doslovno ozbiljne pravne, neke sporazume. Donoseće i potpisivaće neke ugovore. Čuvajte se žene ribe, nekih agresivnih žena, malo tvrđeg kova, malo nefleksibilne. Pokušavam da nađem izraz, da ne upotrebim neki težak izraz. Teške žene i zadrtih žena i žena koje su nefrekventne. Čuvajte se, takve vam nikada neće dati savjet, jer tako zatucane žene, neobrađene, filigranski neobrađene, nažalost postoje, koje misle da mogu da vama nešto pomognu, a u stvari vam crpe energiju i troše vas. I to su žene koje možda nisu ništa prošle u životu, a prave se da su prošle i drže vama lekcije. Nemojte slušati, drage moje žene, ribe, osjetljive moje ribe. Ne slušajte žene koje nemaju predstavu, nemaju širinu, nemaju frekvenciju, a pozerke su, vole performans i vole da su u centru pažnje i žrtve su. Tražim izraz, žrtve su. Čuvajte se takve, jer takve koriste sistem. I one koje koriste sistem, koje zlopotrebljavaju sistem, sve vrste moguće, za alimentaciju, muževe i tako. Sad, krenula sam malo više, dobila sam inspiraciju. Nemojte slušati savjet žena koje ništa iza sebe nemaju. Nemaju iskustvo, imaju marifetluk, imaju prevare, imaju način kako nekoga zlopotrebiti i upotrebiti. Nemojte da upotrebljavaju vas i nemojte vi da budete oružje u rukama takvih opasnih, zlobnih, zavidnih, ljubomornih žena. Eto, imala sam potrebu, drage moje ribe, ne zamerite mi. Nemojte dozvoliti da vas neko zloupotrebljava. Treba da se smirite. Ovo je period smirenja, rešavanje finansijskih pitanja. Ako vam treba pomoć, idite kod osobe koje se razume. Koje se razume rešavat ćete nešto što mi je vezano za neka dokumenta koje su mi možda online, formulare koje se popunjavaju. Tražite pomoć adekvatne osobe koje se razume. Nemojte tražiti pomoć onakvih žena, kakve sam rekla. Nemam potrebe da vređam nikoga, ali znate, imam utisak da neko želi da vas upotrebi, jer ljubomora i lopov je zlobnost i pakost. I da, pazite se kod pozajmica. Nemojte pozajmljivati novac upravo takvim ženama. Eto, drage moje, da, i oprez na poslu, oprez, nešto se na poslu dešava, nije pametno reagovati brzo. Nema brze reakcije, samo odložena reakcija. Eto, to bi bilo to. Dragi moji ribe, to bi bilo to za april mjesec 2021. I svi moji znaci i poznanci. Ljubim vas, vaša Ana, i pratite moja videa. Ne zaboravite se, pretplatite na kanal da me zapratite na mojim društvenim mrežama. Tu ćete imati i mnogo novosti koje sam spremila za vas. Dobit ćete u stvari novosti. Tu ćete imati način da dobijete, mogućnost da dobijete i neke informacije. Ljubim vas, vaša Ana, i vidimo se u drugom videu, drugom, trećem, petom, nije bitno. Vidimo se.